Upravo je gospodine Mijalkoviću položen kamen temeljac, kako se to kaže, za novu stambeno-poslovnu zgradu, ovde na jako lepom mestu u gradu koje ste vi izabrali. Pa da čujemo neke detalje, kakva je dinamika rada, kakav je to objekat, kada će biti završen i tako. Pa je ovako, sama lokacija nas je inspirisala za jedan ovakav projekat koji će trajati u narednih 5 godina, što znači da, da će u tom periodu biti sagrađeno 4 zgrada, znači za 5 godina 4 zgrade, sa ukupno 10.000 kvadratnih metara stambenog prostora i oko 120 stambenih jedinica. Početak radova je naravno danas, završetak radova planiramo za kraj 2000 i za jul, kraj jula 2019. godine. Vi ste investitor, da li možemo da kažemo vrednost radova, kolika je? Pa vrednost radova u prvoj fazi je nešto preko milion eura, a cela investicija je do kraja završetka kompleksa je blizu 5 miliona eura. Da li su stanovi unapred prodati ili tek treba prodajete? Pa mi smo još novi u tome, znači nismo, do sada se nismo mnogo ni reklamirali, nismo mnogo ni ukazivali na to što ćemo raditi, od danas ćemo se aktivno time baviti. Danas je i prezentacija, zbog toga je i organizovana, da bi ljude, građane, Prijevićance upoznali sa nivom izgradnje i tek ćemo onda početi da prikupljamo i da razgovaramo sa kupci i zaključujemo ugovore sa njima. Kao što rekao ste, dakle, pored stambenih jedinica, ovde i poslovni prostor. U drugoj zgradi koja će biti locirana ka Lidlu, u prizemlju zgradi će biti poslovni prostor. U trećoj zgradi koja će biti ka zapadu orijentisana, u njoj će biti, u prizemlju će biti vrtić, dok će u poslednjoj zgradi u prizemlju biti fitness centar. S obzirom na atraktivnost lokacije, da li ste razmišljali o cenu kvadrata? Pa su otprilike cirka 800-700, između 780 i 800 eura po kvadratu, sa PDV-om, naravno.